Nakon pogoršanja zdravstvenog stanja generala Mladića prije 8 dana zbog jakih bolova i opšte slabosti prebačen u civilnu bolnicu u Hagu, odakle je u četvrtak vraćen u zatvorsku bolnicu u tribunalu. Kako je trenutno zdravstveno stanje generala Mladića, koliko je situacija ozbiljna, to pitamo generalovog sina Darka Mladića koji je u Beogradu. Gospodine Mladiću, dobro vam jutro i hvala vam što govorite za naš jutarnji program. Dobro jutro, hvala što ste me pozvali. Da li ste uspjeli da stupite u kontakt sa ocem? Kakvo je njegovo zdravstveno stanje? Da. Pa juče smo se čuli na kratko popodne i u suštini nema promjena. On je dalje dosta loše. I vrlo kratko smo pričali jer nije imao snage da više govori, ali eto, bar znamo da je živ. Sad u ovom trenutku, otprilike po osnovu one dokumentacije koje smo dobili, vidimo da je stanje ozbiljno, ali da nije neizlečivo. Tako da nadamo se, ukoliko bude dobio adekvatnu terapiju, da će ovo polako da se rešava i da će na kraju da se izvuče i iz ove krize. Ali ponavljam, ukoliko bude dobio odgovarajuću terapiju. Da li je vaša majka otputovala u Hag? Da li je dozvoljena poseta porodice? Jeste, oni su obećali da će dozvoliti da majka dođe u bolnicu, tamo u zatvorsku, da ga tamo poseti. Ja očekujem danas da će se oni videti. Ne znam tačno koja je doba dana, pošto je to sad vanredna situacija. Normalno, kad odlazimo u posetu, to traje od 9 do pola 5. Ali sada, pošto imamo u bolnici, to neće moći da bude dugo, vidjet ćemo negde u toku dana će biti. Ljekarski tim zatražio je dodatnu medicinsku dokumentaciju. Da li ste dobili bilo kakvu informaciju o tome kada bi te dodatne informacije mogle da dođu do tima ljekara? Pa za sada ne. Za sada ne. Čekamo odgovore i za to i za termine koje tražimo da daju da tim lekara može da ode i da pregleda generala. Kolika je ta šansa da generala pregleda tim ljekara iz Srbije? Pa tu po pravilniku nema šansi. Oni bi morali to da dozvole, jer pravilnik apsolutno i nedvosmisleno propisuje da ukoliko general snosi troškove svojih lekara, u ovom slučaju mi snosimo te troškove, onda nema nikakve prepreke, odnosno oni moraju da im omoguće pristup. Sad, ranije smo mi imali situacije kada se to odugovlačilo. Ovog leta smo imali već jednog lekara kod Ratka u poseti i u pregledu i to je bilo relativno brzo organizovano. Znači, recimo, kad je zahtev podnesen, bilo je možda malo više od 3 nedelje kad je doktor otišao, tako da nadamo se da i sada zbog hitnosti situacije neće biti birokratskih prepreka, nego da ćemo brzo dobiti termin, da će lekari brzo moći da odu. Oni su spremni da krenu odmah ukoliko je potrebno, ali evo kažem, nadam se da će taj odgovor biti brz, pa će oni brzo i da odu tamo. Prema medicinskoj dokumentaciji koja vam je u ovom trenutku dostupna, da li general Mladić ima adekvatnu zdravstvenu njegu, preglede, da li mu je omogućena adekvatna terapija u skladu sa njegovim zdravstvenim problemima? Da. Pa ja sada ne mogu da ulazim u detalje i ne bi da se mešam u posao doktora. Oni i sami ne žele do kraja da daju zaključke dok ne dobiju kompletnu dokumentaciju. Tako da za tu vrstu zaključaka ja mislim da ćemo morati da sačekamo njihov povratak iz Haga kad budu kompletnu sliku imali i onda ćemo znati da li je sve kako treba ili ima nekih propusta ili može nešto optimalnije i tako dalje. Uglavnom, ja ne bih ovako preuranjeno izlazio sa nekim zaključcima dok ne vidimo celu sliku. I evo, za kraj da nam kažete, nakon tog pregleda ljekara, da li postoji mogućnost da zatražite i da generala Mladića prebace iz Haga u neku drugu bolnicu i da ga tu liječe? Ili je rano još da govorite o tom? Pa rano je zato što će to zavisiti od toga šta nađu naši lekari kao faktičko stanje. Dakle, ja ovako laički znam koliko je teško, mislim koliko teškom zdravstvenom stanju se nalazi, ali za to ipak moraju stručnjaci da kažu svoju reč, pa u odnosu na to ćemo onda donositi odluke. Sad u ovom trenutku
ne možemo da kažemo ništa po tom pitanju, jer ne znamo tačno šta će biti zaključci. Kad se vrate, vrlo je moguće da će osim ovih lekara možda i neki drugi biti potrebno da idu, ali o tom potom, kad budemo videli šta je rezultat tih pregleda i kakvi su izveštaji, onda ćemo i doneti odluku po tom pitanju. U ovom trenutku još ne znam. Pratit ćemo i dalje kakva je situacija u vezi sa zdravstvenim stanjem generala Mladića. Vama hvala na vremenu koje ste izdvojili za ovo uključenje u naš jutarnji program. Hvala i vama.